Zimska pauza je završena. Pirotski radnički borbu za bodove počinje sutra u Kraljevu sa jednim jedinim ciljem da sačuva status prvoligaša u nastavku sezone. Videli smo svi u prošloj polusezoni kako smo prošli i koje su nam slabe tačke. To nam je bio cilj, da dovedemo igrača koji će te slabe tačke da podignu na jedan viši nivo. Doveli smo 10 novih igrača, kao što je rekao šef stručnog štaba, to su mlađi igrači, uneli su novu energiju, videli smo to i na pripremnim utakmicama i evo danas smo došli ovde, ovo je posljednji trening pred put, danas momci putuju u Kraljevo, prvo kolo, počinje prvenstvo, dobra atmosfera u Sločionici, mi smo potpuno spremni za ovaj deo prvenstva i kao što ste rekli, očekujemo plasman u gornji deo tabele i opstanak u ligi. Prvi protivnik u nastavku prvenstva Sloga iz Kraljeva je Fenjeraš. To trenutno stanje i poslednje mesto na tabeli neće zavarati Bele. Uz igru iz poslednje dve trening utakmice protiv Timoka i Jagodine, Radnički sigurno može do pobede. Sigurno da nam ta poslednja nedelja i poslednje dve utakmice u pripremnom periodu ulivaju onako nadu i optimizam da možemo da izađemo iz svakog susreta kao pobednici i mi ako hoćemo da ispunimo cilj ove sezone da ostanemo u rangu takmičenja sa takvim ambicijama moramo da dolazimo u svaki meč pa tako i u Kraljevu. Sigurno da i Kraljevčani gledaju sebe i bit će tako sa svim protivnicima u ovom prvenstvu. Međutim, mi s druge strane također gledamo da više obraćamo pažnju na sebe i ako budemo onakvi kakvi treba da budemo, siguran sam u pozitivan ishod meča. Sutrašnji susret protiv Sloge propustit će Strahinja Petrović, koji će ipak morati na operaciju, kao i Novajlija Vlaović. Svi ostali igrači su spremni za meč. Od 10 Novajlija, golovima igrama u pripremnom periodu nametnuo se novosađani Nikola Gajić. Pa sigurno će biti teška utakmica, uvijek je prva utakmica najteža, izlazimo iz pripremnog perioda. Mi smo dobro odradili ove posljednje dve nedelje i posljednje dve utakmice smo jako dobro odigrali i pobedili, tako da optimističan sam, idemo naravno na pobedu da 3 boda vratimo u Pirot. Koliko si zadovoljen ovde u Pirotu, bit ćeš, čini mi se, sa Đurđevskim sjajan tandem. Da, prihvatili su me super, odlično sam se uklopio ekipu, ekipa je sjajna, atmosfera je dobra, dobri su momci i stvarno sve najljepše. Od tebe očekujemo golove. Pa i ja se nadam da će biti. Trudit ću se da tako bude i daću se od sebe na svakom treningu, na svakom utakmici, tako da bit će ovo dobra prva sezona za sve nas. Andreja Toti Apostolović se vrati u matični klub, veruje da je povreda prošlosti i da svojim kvalitetom može da pomogne Belima. Što se tiče povrede, mislim da je to nešto što je iza mene. Bilo je naporno vratiti se na teren, duga je bila pauza, međutim mislim da me to neće omesti da pomognem svom klubu, svom gradu. Pre svega moram da kažem da uprava i klub imaju puno razumevanje za mene i za moj povratak, što je meni jako bitno i nadam se da ću uzvratiti istom merom. Što se tiče prvenstva, sutra gostujem u Kraljevu, nisam baš neko ko je pratio prvu ligu, ne pratim ni fudbal generalno, ali bez obzira što je ekipa poslednja na tabeli, mi idemo sa punim respektom prema toj ekipi i nadam se da ćemo doneti bodove u Pirotu. Ekspedicija Belih danas je otputovala u Kraljevo. Susret Sloga Radnički igra se sutra od 13 sati.